Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim na predivnoj pijaci u tržnom centru Novi Beograd. Šta nam sve krije ova pijaca i šta sve ima lepo, sveže i zdravo na ovoj pijaci, saznaćemo u ovoj epizodi. Kada dođem na pijacu u tržnom centru Novi Beograd, onda dolazim i na ovu tezgu. Posebno mi je drago kad posetim našu dragu Snežu. Snežo, dobar dan! Dobar dan kako i vama. Ste? Vi ste uvek radno i uvek je gužba kod vas. Kako ste i za sve ljude odakle nam dolazi? Bogu hvala, dobro sam, što nadam da ste i vi. Dolazim iz Velikog sela. Da, Veliko selo i kad se osvrnemo oko vas, svuda je zeleniš. Ja uvek kažem Veliko selo, poznato po povrtarstvu. Nema šta nema na tezgi. Kako ste proveli praznike i šta se najviše kupovalo za vreme praznika? Nova godina, Božić... Praznike smo proveli dobro, zdravo, što je najbitnije. A šta se kupovalo? Pa zeleniš. S obzirom sada je sezon ovih gripova i virusa, onda zeleniš je baš tražen povrće. Sve vrsta, nema sad nešto da izdvojimo, bukvalno sve, od raznoraznih salata do spanaća. Možemo možda da izdvojimo te tamno zelene, kao što je kelj, brokoli, blitva, spanać. To možda sad ide... Jače nego ove ovde salatice i sve ostalo. Pijaca izgleda nikad punija, ali moramo da kažemo da imate dosta poteškoća ovde na pijaci i sad se renovira. Biće vam lepše, ako ništa drugo, biće vam lepše u budućnosti. Pa nadamo se, tako je, renovira se, to malo duže traje, bukvalno od letos. Sad, kad će kraj, nadajmo se brzo. Mislite da ćete dobiti više mušterija kada bude i pijaca lepša? Možda. Možda. Ipak gledaju ljudi gde dolaze sada u ovom 21. veku, 2022. godina, gledaju da to i bude i lepo i toplo. I tekako gledaju, bitno, pogotovo ako znamo da se na pijacama prodaje hrana. Ne samo voće i povrće, već se prodaje i sir i mleko. Mislim da je jako bitno prostor u kome se to prodaje. Da bude higijena na prvom mestu, pre svega. Apsolutno, apsolutno. Jer ne može higijena se održava ako je sve oronulo i staro. Mislim da će se lakše održavati higijena i da će ti higijenski uslovi biti opet koliko toliko nama, ne samo nama, već i potrošačima. Da, i potrošačima. Vidimo, oni dolaze, divna atmosfera na pijaci, ja volim kad dođem na ovu pijacu, naravno. Da krenemo od početka. Salata je tu, pretpostavljam, plastenička proizvodnja. Tako je. Kada kreće na otvorenom? Salata je plastenička trenutno i bit će, boga mi, tokom cijelo sigurno narednih 2 meseca. Pre aprila, krajem aprila, početkom maja, sama reč majska salata. Da, majska. Neće sigurno krenuti. Šta vi mislite, da li će biti plodna godina i rodna godina ove godine, s obzirom da je bila jaka zima? Da, bila je jaka zima, a ako pogledamo kako stara verovanja govore, da kako je na bogojavljenju, tako onda nadamo se velikoj suši, barem i po selima. Nadamo se velikoj suši. Pored, naravno, spanaća koji imate i po kome ste poznati, i Veliko selo je poznato po spanaću, naravno, da li se spanać kupuje sada u ovom periodu i kolika je cena? Spanać, moram da kažem, kupuje se. Već sam rekla da sve što je zeleno, da, tamno zeleno, verovatno poklorili ili već, kupuje se. A koja je cena? Cena je 300 dinara po kilogramu. To nije skupo, s obzirom da je februar mesec. Pa, kako se uzme, mislim, za nas kao nije skupo, međutim, ako uzmemo u obzir da je kriza, i te kako je skupo. Da li se bune za cene kada dođu na pijacu? Da li im je nešto skupo? Da li pitaju da li može jeftinije? Kako vi reagujete, Snežo? Znam da uvek date i nešto jeftinije i poklonite nešto čak. Pa ima ljudi koji se ne bune. Ja ne mogu da kažem, kod mene se najčešće ne bune, ali... s obzirom sam ovde 20 godina, pa bukvalno poznajem, bukvalno koliko može da plati, onaj ko može normalnu cenu plati, da, onaj ko ne može, ja to napravim da svako može, poenta je samo da svako može da priušti sve sebi. Bukvalno, da. Evo, ono što je mene takođe oduševljava, imamo luk, to je srebrnjak, imamo takođe peršun, i to lepi domaći peršun, velike su veze. Pa normalne, da, to je domaći peršun, isto u plasteniku nam je. On lepo podnosi temperaturu, ovu nisku temperaturu, tako da
Biće, naravno, nemo sad velike količine, kad bude toplo, biće više. Naravno, imate i začine i srebrnjak, imate ruzmarin. Koliko je važno da uskladite sve na tezgi, tačnije da im date sve na jedno mesto? Jako je bitno. Ne može baš sve, ali jako je bitno da bude povrće raznovrsno. Da bukvalno potrošač ima sad, kažem već, nemamo neke ogromne količine iz tog razloga, ali je bitno da bude raznovrsno. Da bukvalno možemo da pokrujemo koliko toliko, makar 50% potražnje, da, potrošača. Generalno, ja se prema mojim uhodim kako moji potrošači šta zahtevaju, to proizvodim. Dobrodošli u Savet nutricioniste. Milijana, dobar dan. Dobar dan, Tamara. Kako si danas? Pretpostavljam odlično, čim si bila na gradskim pijacama. Jesi, Tamara, uživam sada na gradskim pijacama. Promenile su se opet namirnice koje su tamo. Obožavam i ovo neko naše domaće, a nije domaće, južno voće. Tako da zaista mi je ugodno. Mnogi na pijaci donose kivi. Sad ne znam da li si primetila, ali kažu naš srpski domaći. Još malo će biti banane, jedna poljoprivrednica iz Barajeva je takođe zasadila, tako da ima i rod banane. Šta ti misliš o tim stvarima? Moram priznati da verujem što se tiče kivija. Ja kući zaista imam veliku količinu i sad moramo da se potrudimo da ga pojedemo ili da ga obradimo na neki način zato što će da nam propadne. I baš sam se iznenadila. Zaista kivi kod nas jako lepo rađa. Nema prirodne neprijatelje što se tiče insekata, tako da kod nas apsolutno ne mora da se tretira. Čak sam čula da postoje plantaže, što je zaista odlična stvar. Treba, sada su bukvalno proizvodi koji su već u nekom prelazu kao organskim, tako da vidim veliku prednost u tim proizvodnjama. Šta kivi ima od benefita što se tiče voća? Tačnije, da li ima neke razlike u odnosu na neko drugo voće koje ga ima u Srbiji? Kivi u sebi sadrži ogromnu količinu dijetnih vlakana koji pospešuju rad creva. Kivi je jedna od namirnica koja zaista ne smete pojesti u većoj količini ukoliko imate problem da vam stomak veoma brzo radi. To je njegova prednost zato što ljudi koji imaju problem sa opstipacijom treba da ga jedu u većoj količini. Sadrži ogromnu količinu vitamina C i onda je prednost tog kivija koji se kod nas proizvodi to što nema onog transporta koji će do pola uništiti te mikroelemente iz hrane. Ja uvek kažem, pijace su te koje nam jedino garantuju da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze pređe put za manje od 24 sata. Tako je. Kivi je zaista dobra namirnica zbog toga ako se kod nas proizvodi da će zadržati više tih mikroelemenata. E sad, šta je dobro takođe kod kivija? Dobro je to što ima tu zelenu boju. Znamo da su jarke boje u stvari antioksidansi. Osobe koje ne vole zeleno lisnato povrće će nadoknaditi te zelene antioksidanse iz tog zelenog povrća kivije. O tome, Milijana, nikad nismo pričali. Šta je to zapravo antioksidans i koliko je on značajan za naš organizam? Veoma je značajan. Antioksidansi su mikroelementi koje naše telo čiste. Mi zaista unesemo dosta toksičnih materija što hranom, što udisanjem, što samom prirodom hrane u našem organizmu. Znači, mi u našim normalnim prirodnim procesima oslobađamo neke supstance koje prosto moraju da se izbace iz našeg tela. Antioksidansi u stvari se vezuju za te toksične materije u našem telu. Te toksične materije često nazivamo slobodnim radikalima. Prosto ti slobodni radikali, zašto su slobodni? Zato što se teško vezuju za bilo šta u našem telu i onda se na taj način teško izbacuju iz našeg organizma. I zbog toga su nam potrebni ti antioksidansi kako bismo vezali te toksične materije i prosto ih izbacili iz tela. Ako to ne radimo, u našem telu se te toksične materije nakupljaju i naravno mogu da naprave raznorazne bolesti. Ja kažem, kancer je u stvari posljedica svih tih silnih nagomilavanja loših materija u našem organizmu. Da li trebamo da budemo umereni što se tiče konzumacije kivija?
Naravno, kiwi u sebi sadrži proste ugljene hidrate. Kiwi, kao svako drugo voće, treba da baziramo jedan, eventualno dva obroka u zavisnosti koje smo telesne mase, u koje smo starosne dobi. Preporučljivo je u suštini od nekih 150 do 300 grama voća u toku dana, tako onda i kiwi treba ograničiti. Rukolu smo svi uvrstili u ishranu, pored toga matovilac, takođe i bebi spanać. Šta se najviše kupuje od te tri salate? Od te tri salate rukola, definitivno. Iako je onako malo gorka, specifičnog ukusa, matovilac je neutralan. Upravo, zbog tog svog gorkog ukusa svesni su da ima visok sadržaj gvožđa, tako da rukola je vodeća u svim salatama. A rukola je i najjeftinija od sve tri vrste, ali tako, ona je 100 dinara i cena se ne menja godinama. Nije ona najjeftinija, negde su tu slične. Kod mene je trenutno malo niža cena zbog količine, da bi što veću količinu. Ali inače, cene su otprilike slične. Matovilac je 200 dinara 100 grama, je li tako? Tako je. On je malo skuplje. Pored matovilca imamo nešto što ni jedna tezga nema na pijaci. Šta je ovo? To je radič. To je vrsta salata, to je spada u sortu cikorije, kao i zelena salata. S tim što on trpi i blagu termičku obradu. Znači, bukvalno dode se i pri završetku nekih jela. Tako da, ali je jako zdrav. Jako zdrav. Da li je i skup? Skup. Relativno. 100 dinara je glavica, relativno da. Pa dobro, i nije toliko, možemo da priuštimo. Ako je zdravlje u pitanju, ne trebamo da gledamo na cenu. Imate divnu šargarepu, veze za supu, stvarno nema šta nema lepo, blitva. Šta se najviše kupuje od tih stvari? Šargarepa ide nekako uvek, svakodnevno. Šargarepa, da. Kod mene šargarepa i brokoli. To je onako možda različita od svih tezgi, pa to najviše. Da, koliko košta šargarepa? 100 dinara po kilogramu. Zbog čega pitam te cene? Malo je sve skuplje u odnosu na prošlu godinu, bila je teža godina, teže i za vas proizvođače, pretpostavljam. Da li se nosite i kako se nosite sa svim tim poteškoćama? Morate da podignete cene, a opet vam je krivo zbog vaših stalnih mušterija. Tačno je. Samo to poskupljenje cena najviše šteti kupcima. Tako da mi ove godine nismo podigli ničemu cenu, sad plivamo još uvek kako možemo, a sad nadalje vidjet ćemo. Kako će biti na proleće, šta mislim? Na proleće mislim da dobro. Dobro s obzirom da je sad natopljena zemlja i mislim da će biti dobro. Ali za leto to će već o tom potom. Dobro, ako bude suša, onda će biti naravno i veća cena. Pretpostavljam da očekujete divnu atmosferu ovde na pijaci. Koliko ste godina? Ja sam 20 godina na pijaci. Svaka čast. A pre toga je li neko dolazi iz porodice? Pre toga je baka naša 46 godina punih, ceo svoj život, da. Da li je ovde bila ili negdje drugo? Ovde, ne. Prvo, prevashodno je bila pijaca tamo negde kod Studenjaka negde, ona vam je objašnjavala, ja sad tačno ne znam. I onda su otvorili, baka i deka su otvorili ovu pijacu. Kao prvi poljoprivrednici. I ceo svoj život su bili. Deka je malo kraće, razboleo se. A baka je bukvalno 46 godina, ceo svoj radni vek. Da li je bilo teško doći posle bake i da li je bilo teško da vas prihvate ljudi? Pa jeste, pogotovo što sam ja onda bila jako mlada, pa su me svi tako malo skeptično gledali, kad kažu, aha, sa sela, kao pa nemoguće. Tako da, jako sam teško zadobila poverenje, ali... Ali vidimo, sad dolaze mušterije i kažu, neću Tamara, vi da me uslužnite, ja samo Sneži verujem. Da, to često rade, čak i kad neko od mojih bližnjih dođe, a oni kažu, ne, čekat ćemo mi Snežu. Ali kažem, 20 godina sam tu prosto sa njima i nekako smo se saživjeli, tako da nekad potrošače doživljavam bukvalno kao neki svoje rođe. Da. Tako i preživljavam s njima razne situacije i sve to.
Eto. Kad sam dolazila, piše ovde se sami služite. Koliko im je to važno da se sami služite? Jako im je važno. Jako im je važno da se prosto osjećaju kao kod kuće, da mogu da biraju ono što se njima sviđa. Jer generalno ja volim kad nešto kupujem, da ono što ja vidim, to što ja bukvalno okom vidim, da to odaberem. Da li mislite, Snežo, da vi lepše izaberete nego što oni izaberu sebi? Pa ne znam. Ja mislim da ipak, ja se trudim, ali možda moje lepo, ne znam koliko je za njih lepo. Ja više volim kad potrošač odabere i onda je meni najlepše. S obzirom da imamo sve na jednoj tezgi i rekli smo, to ste im omogućili zato što to je izuzetno važno. Pretpostavljam da ćete sada da im posavetujete jedan lep ručak, da im date neku inspiraciju šta sve mogu da kupe na ovoj tezgi, a da naprave lep i kvalitetan ručak za do, na primer, 500 dinara. Za do 500 dinara? Pa evo, recimo, spanač pire. Spanač pire, kako se on pravi? Obari se spanač. Onda se sa mlekom, bukvalno beli luk, malo brašna, doliva se mlekom, gustinu, željenu gustinu koju zahteva, začinite da li himalajsku, da li začin, C ili već koji koriste, nebitno neki začin, i to je to. Uz to može prilog neko jaje, i ja mislim da se to uklopi u budžet. Jaje ide odlično u to. Savršeno, da, da. Ali pričali smo o budžetu za četvoročlanu porodicu, oni mogu kupiti spanać koji košta 300 dinara, to je apsolutno dovoljno za to pire, je li tako? Apsolutno. I uz to dodamo još desetak jaja, taman, svakom po tri i dečici po dva i to je to. Pa mislim da je mnogo, molim vas. Mnogo je? Tri jaja i spanać. Mnogo je tamo, da. Pa dobro, nema veze, ali 500 dinara je sasvim dovoljno za jedan ručak. Apsolutno, uklapa su 500 dinara, da. Šta još mogu kupiti od salate za do 200 dinara? Koliko je luk? 40 dinara? Da. Ili 3 za 100, ako uzmemo obzir da je 3 vezice luka 100 dinara. Ali volite akcije? Itekako, da. Kad kažete. Možda bi oni uzeli jedan, ali vide da im se ne isplati, onda ipak uzmu 3. Tako, tako. Dobro. Te akcije su uvek primamljive. E sad, kako za koji džep? Da. S obzirom da je februar mesec i da se kod nas u zemlji uvek traži koja glavica kupusa više i običnog, ali i kiselog, kako ste vi prodali ove godine kiseli kupus? Vidim ovde, ja stojim pored bureta, ništa se ne osjeća, ne znam kako je to moguće i ne znam kako ga kiselite da je ovako divan. Kupus kiselimo 100% prirodno i ne može se osjeća. Ako je samo so i voda, ne može kupus da se osjeća. Naravno, osjeti se onaj bukvalno blago prijatni miris, ne smrad, što bih ja rekla. A kako smo ga prodali? Pa ja sam jako zadovoljna. Jel ostalo još? Jeste? Ja sam jako zadovoljna. Gotovo što mi kiselimo onaj srpski melez koji nije na izgled bog šta. Taj imate svež, jel tako? Tako. Taj imam svež, taj kiselim, taj sadimo. I prodajem sam jako zadovoljna. Trenutno smo bukvalno onu prvu turu sve prodali, sad stižu druge kad se blago kiseo i to ide polako. Zadovoljna sam. Pa naravno, Snežo, vi ste uvek zadovoljni za kraj emisije. Koliko je važno da kupujemo domaće, ali koliko je važno da ne samo vama, nego i ostalim proizvođačima damo vetar u leđa da što više proizvode? Jako je bitno da se kupuje domaće, kao što ste rekli, ne samo vama, nego gde god, svim proizvođačima. Jako je bitno jer mi bukvalno zavisimo od vas potrošača. Da bismo opstali, da se ne kupuje uvozno, da se ne kupuje. Ne kažem ja da je to loše. Opet ja ono što kažem u svakoj emisiji, proizvodi od vas do naše trpeze pređu put za 24 sata. Proizvodi iz uvoza ne mogu da možda prođe 24 dana. Tako je, tako je. I kažem vam samim tim, to je nas da možemo da opstanemo u ovom velikom labirintu. A ovakav tip emisija, da li je vama, proizvođačima, značajan? Da li ste imali slučajeva da su došli ljudi i rekli gledali smo vas u Cegeru i želimo da kupimo baš to o čemu ste pričali? Da, jako često kažu, jao, gledali smo vas sad gde god, jao, videli smo vas čak i posle izvjesnog vremena kad onda kažu, jao, da, sećam se, gledali smo emisiju na televiziji Opijat. A šta najviše kupuju kada gledaju na TV-u, kada vide emisiju i koji je proizvod koji ih najviše zaintrigira da probaju kakav je? Najčešće vole kad nešto novo predstavimo, kao što smo sad recimo radić. Onda ih to i oni, ima onih koji znaju, ali ima i oni dosta koji ne znaju.
i onda to im je da probaju. Ništa. Za kraj emisije ja pozivam sve da dođu da probaju radič salatu, naravno, da se posavetuju ovde kod Sneže kako se koristi ne samo radič, nego svo ostalo povrće. Možete dobiti i neki savet, naravno, za ručak, zašto da ne. Snežo, ja vam se zahvaljujem, želim vam srećan rad i lepu prodaju i obećavam da ćemo se videti i u narednom periodu. Nadam se, hvala vama i sve najbolje.